Dobroveče, poštovani gledalci, vreme za novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Eto, još jedan dan za nam, u stvari predposlednji dan avgusta. Ostavljamo letnji raspust za nama, još jedan dan ostaje do početka nove školske godine. Deca se vraćaju svojim obavezama i značajan deo emisije upravo posvećujemo ovoj temi. Ono što je važno napomenuti, a rekla je i ministarka prosvete, da je sve spremno za početak nove školske godine. Nadležno ministarstvo napravilo je detaljan plan za celu radnu godinu. Zvaničan podatak da se u školu vraća 760.000 osnovaca i srednjoškolaca, u prvi razred polazi 65.000 đaka. O tome kako će sve biti organizovano u Pirotu razgovaramo sa Dušanom Spasićem, gradskim prosvetnim inspektorom, a razgovarali smo i sa predsjednicom aktiva direktora srednjih škola u Pirotu i od njih saznali sve one važne informacije vezane za početak nove školske godine. Između ostalog, u današnjoj hronici čućete šta se menja u ulici Kraljevića Marka, koja je nedavno potpuno rekonstruisana. Tu su i informacije vezane za kulturne dešavanja. Septembar će biti u svakom slučaju u znaku obeležavanja veka postojanja Pirotskog keja. Imamo i neke sportske vesti, interesantne sportske vesti, mnogo razloga da ostanete uz nas. Ulica Kraljevića Marka u buduće jednosmerna. Sve spremno za početak nove školske godine u Pirotu. Prva trening utakmica košarkaša Pirota 1. septembra. Opusti se u svojoj kući. Dunav osiguranje, čuvar kuće. Obično na početku informativnih emisija govorimo o infrastrukturi, o infrastrukturnim projektima, a danas ćete čuti šta se menja u režimu saobraćaja u ulici Kraljevića Marka. Potpunom rekonstrukcijom ulice Kraljevića Marka, Pirot je dobio još jednu modernu i lepu saobraćajnicu. Kako su pojedinci odmah počeli nepropisno da parkiraju svoje automobile, reagovali su meštani ove ulice i zatražili da se taj problem reši. U toku je postavljanje stubića koji treba da spreče nepropisno parkiranje. Nakon rekonstrukcije svake ulice imamo zahteve i prigovore građana zbog parkiranja motornih vozila. Svi znamo da je svako obavezan da svoje vozilo čuva u okviru svoje parcele i na parkingu, ali negde jednostavno nemaju neki građani i naši ugrađeni uslove. Konkretno u ulici Kraljevića Marka će biti, pošto sada, i vi ste verovatno snimili dosta vozila imamo na trotoarima, mi ćemo zaštititi trotoare na taj način što će biti postavljeni stubići sa obe strane ulice, znači neće biti više parkirani na trotoarima. Biće obeleženi određeni broj parking mesta na samom kolovozu i napomenuću da ta obeležena parking mesta neće biti u sistemu naplate parkiranja, a najverovatnije će i biti izmenjen režim saobraćaja, znači planira se da ta ulica ima jednosmerni saobraćaj. Rešenje je doneto i ta odluka uskoro stupa na snagu. Stiglo je rešenje juče od nadležnog odeljenja, ta ulica će u budući biti jednosmerna u pravcu od Vuka Panteovića ka Dvamu ulici Srpskih vladara. Dakle, uslediće obeležavanje i parking mesta i saobraćajne vertikalne signalizacije, tako da će ta ulica dobiti takav režim saobraćaja. Da ne zaboravimo da su ostavljene i mesta za nove sadnice, te kada se formira drvored, ulica Kraljevića Marka zasijaće punim sjajem. Još jedan dan ostao je do početka nove školske godine. Ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović kaže da je sve spremno za početak i da je ministarstvo napravilo detaljan plan za celu radnu godinu. Školska godina počinje za 760.000 osnovaca i srednjoškolaca u Srbiji, a u prvi razred polazi 65.000 đaka prvaka. Da, i 65.000 prvaka i 760.000 ostalih učenika osnovnih i srednjih škola. Za sve škole stigle su smernice koje smo poslali i gde smo osmislili ne prvih mesec dana, nego čitavu godinu, a detaljno prvo polugodište. Dakle, ne radi se o prvih mesec dana, radi se naravno o sugestiji da prvog radnog dana deca razgovaraju sa svojim učiteljima i nastavnicima
i o programu obrazovno-vaspitnog rada, ali i o nečemu što je još mnogo važnije, o tome koliko prave ljudske vrednosti treba tokom školovanja i školske godine da se ugradi u ličnost svakog deteta i na koji način i deca i nastavnici misle da to treba uraditi. Prva radna nedelja biće tematska nedelja. Koje će teme biti? Pa biće one koje izaberu učenici i nastavnici u zavisnosti od uzrasta učenika, kreativnosti nastavnika i više predmetnih i vanpredmetnih oblasti će biti uključeno u te teme. Pretpostavljam da će biti teme od toga šta znači škola do toga šta znači aktivna borba protiv nasilja, prepoznavanje nasilnika, do toga da drugarstvo bude jedna od tema, da neki razgovori koji su odavno bili u školama neuporedivo češće sada nađu svoj prostor i svoje mesto. Upravo o ovoj temi danas smo razgovarali sa Dušanom Spasićem, gradskim prosvetnim inspektorom. Saznali smo da li ima više dece u prvom razredu osnovne škole i da li je sve spremno u pirotskim osnovnim i srednjim školama. Neke nove, neke stare teme, jeste u petak 1. septembra, po tradiciji kreće nova školska godina, eto, čućete one osnovne informacije, nećemo da ulazimo mnogo u suštinu i u probleme, šalim se ja naravno, ali da kažemo sve ono što je najznačajnije, naš i vaš sagovornik ovog jutra, gradski prosvetni inspektor Dušan Spasić. Gospodin Spasiću, hvala što govorite za našu televiziju. Hvala i vama. Da krenemo od prvaka, nekako je naravno to uvek najinteresantnije i negde sam čuo gradonačelnika, lepa informacija, više prvaka nego prethodne godine. Pa da, evo ovako, po školama ću da vam kažem, znači 137 prvaka škola 8. septembar, 124 osnovna škola Vukarađić, 122 Sveti Sava, 53 učenika u školi Dušan Radović i škola Mladost 5 učenika, što bi po onome, kako smo preračunali, bili 441 učenik ove školske godine, polazi u prvi razred. Da bi napravili neku paralelu, otprilike prošle godine 412 deteta upisalo prvi razred, tako da je tačna informacija da sa presekom sa 23. avgustom mi bi trebali da imamo 29 đaka više upisanih u prvi razred nego prošle godine. Kažete sa presekom, izvinjavam se što sprekidam, da li to znači da postoji mogućnost da se još neko upiše? Da, da, mogućnost da se upiše onaj koji roditelji koji nisu imali mogućnost ili nisu stigli ili nisu bili u Srbiji, znači imaju mogućnost da kad se vrate dođu i da upišu dete, da pohađa nastavu bez ikakvih problema. Kada kažete ove podatke, čujem približno izjednačene tri škole, malo problema u školi Dušan Radović, ali ono što kažete da je alarmantno, seoske škole, vrlo malo đaka i vrlo malo upisa. Da, da, mi imamo taj problem. Ja bih prvo pomenuo podatak da je četvrti razred završilo 422 učenika i da to ne predstavlja u ovom trenutku problem oko viškova učitelja, nastavnika razne nastave. Međutim, ono što je alarmantno i ono što je zabrinjavajuće je neverovatno mali broj dece upisan u seoskim sredinama. I tu imamo veliki problem, znači ovo možda ovog trenutka to neće biti problem, ali je činjenica jedna da se već određena odeljenja spajaju, da tako kažem, već se kažem da se ukida, ali se spajaju u školama koje su osmogodišnje, a koje su izdvojenim odeljenjima, što automatski dovodi do smanjenja broja časova i do tehnoloških viškova. Ono što je bitno ove godine, što se tiče nastavnika razredne nastave, mi ne bi trebali da imamo tehnoloških viškova, znači svi učitelji, da tako kažem, bit će raspoređeni na adekvatnim radnim mestima, što u nastavi, što u vannastavnim aktivnostima, ali za radna mesta za koje ispunjavaju uslove. Tako da ove godine to neće biti problem, ali onaj problem koji imamo, ne samo mi u Pirotu, nego svi, da u poslednjih deseta godina, pa možda i više, jednostavno zbog smanjenja broja dece nema obnove nastavnog kadra, tako da mi u suštini ono što je dobro imamo iskusne učitelje sa već dužim stažom, ali ono što nije dobro je da apsolutno ne postoji nikakva mogućnost da se mladi ljudi zaposle i da dobiju šansu iz prostog razloga što nema dovoljno dece za prijem novih učitelja. Kada
smo vi i ja išli u školu po 30-35 učenika, stalno se i ta kvota smanjuje, koliko sada je za jedno odeljenje? Da vam kažem, sada je 25 učenika u jednom odeljenju, međutim, postoji mogućnost da se i taj broj smanji, s obzirom da je sada malo drugačiji zakon da interresorna komisija može da odredi IOP 1, IOP 2, znači učenicima koji savladavaju na individualni način svoj program. To dovodi do jedan takav učenik smanjuje dva u odeljenju, najviše dva takva učenika mogu da budu u odeljenju, tako da kod pojedinih odeljenja nema ni 25 učenika, nego ih ima manje. To ne znači da u pojedinim odeljenjima nema 27 i 28 učenika, ali opet vam kažem da za razliku od nekog vremena tamo pre 20 godina nema 30 učenika, nego ih je manje. Znam da je to nemoguće u ovom trenutku reći, ali zbog gledalaca, kakva je situacija kada je razredna nastava tamo od 5. do 8. razreda, pretpostavljam da je tu teško napraviti neku matematiku oko tih škola. Jeste, i da vam kažem, problem je su seoske sredine, osmogodišnje škole, jer nije dobro i ne bi trebali da pravimo reklamu, ali ja neću da pominem ni sela, ni isturena odeljenja. Moram da vam kažem, u gradu mi to uradimo bez problema, direktori rasporede nastavu, znači nastavnicima, međutim, možete li da zamislite situaciju da u seoskoj osmogodišnjoj školi ima 10 ili manje učenika, to je već nešto što bukvalno, ako bi se striktno primenjivao zakon, mi ne bi ni ispunili uslov da imamo osmogodišnju školu u tom mestu. U kontakti ste s direktorima, ne možemo da pričamo o udžbenicima, kako se oni dele, da li se dele, ali da li je sve spremno, šta kažu direktori škole? Jeste, ja sam kontaktirao sa direktorima, sve je spremno, znači mene je u suštini interesovalo taj prvi razred, početak onih koji su najosetljiviji, da tako kažem, i tu je sve spremno. Ne bih ulazio u stručno-pedagoški rad, to nije moj deo, ali čuli ste i sami da je najavljeno da će početak školske godine početi na jedan malo drugačiji način sa edukacijom i učenika i nastavnika zbog situacije koje su se desile, tako da ćemo ovu godinu početi na jedan malo drugačiji način, tako da, ali normalno, sve to za par nedelja uđe u kolosek, što se ono kaže, i krećemo opet da radimo kao i svake školske godine. Ni vam u prosveti nije lako, znam kad smo mi bili, pa ne smete da pogledate nastavnik u oči, šalim se ja naravno, ali čuo sam i poslednje obraćanje našeg patrijarha, nisu važne samo ocene, nego da budemo dobri ljudi posle onih dešavanja, sve se promenilo, govorimo o onom incident u školi. Da vam kažem, mi na sreću nismo imali velike incidente kod nas u prethodnih nekoliko godina, ali da postoje incidenti, postoje. Ono što je bitno da sve stručne službe, znači psihološko-pedagoške službe u školi moraju da rade i da jednostavno zajedno sa, pre svega na početku sa učiteljima, na kraju, a posle toga i sa nastavnicima, prepoznaju problem gde se nalazi, ne bih ulazio u ono što je stručno-pedagoški rad, ali da jednostavno na jedan način bar znaju da li postoje rizične grupe, da li postoje rizični učenici i da se pre svega preventivno reaguje. I poslednje pitanje, znamo kako je završena prošla školska godina, policajci ispred škola, pojačana kontrola, da li je tako nešto predviđeno i na početku? Da, jeste, predviđeno je da svaka škola ima svog školskog policajca. Ja moram da kažem da Pirot tu i nije imao nekih velikih problema, mi smo imali školske policajce. Ono što sam ja čuo da će biti promena, možda to je moje lično mišljenje, da ne bi trebalo, da ipak školski policajac treba da bude neko ko će biti deo kolektiva, koga će deca poznavati i kome će deca verovati, tako da svako dete koje doživi bar bilo kakvo, da li psihičko, da li fizičko nasilje, ima takvu mogućnost i slobodu da se preventivno odmah obrati i takvom licu, ne samo razrednom starešini ili učitelju, nego i takvom licu kako bi jednostavno mogli, ne policija, nego da prvo to krenu od stručnih službi i od učitelji razrednih starešina.
Gospodin Spasiću, hvala vam najlepše. Ana, ovde ćemo da stanemo, otvara se mnogo tema, kada dva normalca budu zajedno, onda može da se priča danima, tako da ću ovde da se zustavim. Eto, sve spremno za početak školske godine, 29 prvaka više, ako sam dobro izračunao, što je zaista lepa vest i eto, čekat ćemo petak da na licu mesta u školama zabeležimo i kakve atmosfere. Kako danas saznajemo, od Ivane Kostadinović, direktorke gimnazije, ali u ovom slučaju predsjednice aktiva direktora srednjih škola u Pirotu, sve spremno za početak nove školske godine. Evo priče. U pirotskim srednjim školama u toku su posljednje tehničke, servisne i logističke aktivnosti za početak nove školske godine. Današnji i sutrašnji dan u znaku su nastavničkih veća i roditeljskih sastanaka. Uprkos činjenici da iz godine u godinu sve manje dece srednje škole u Pirotu zadržale su obrazovne profile od prošle godine, kaže za televiziju Pirot Ivana Kostadinović, predsjednica aktiva direktora srednjih škola. Svake godine sve je manji broj dece. Što se tiče srednjih škola naših, i ove godine ministarstvo imalo sluha i dozvolilo školama koje nisu imale dovoljan broj prijavljene dece i upisanih da ipak otvore ta svoje odeljenje i da opstanu kao i prošle godine. To su naše dve škole u pitanju. One su dobile saglasnost, tako da imaju iste smerove odeljenja kao i prošle godine, kao i ranijih godina, što mnogo znači i zbog same dece koje su želela da upišu ta odeljenja i te smerove, ali takođe i zbog zaposlenih koji će zadržati svoje norme i zadržati svoje časove. Tehnoloških viškova je bilo nešto malo, kažem, zahvaljujući ovome profesori su mogli da nađu svoju normu, a tu gde je zaista bilo tehnoloških viškova, iz jedne škole profesori su nalazili da dopune normu u drugoj školi, tako da smo to rešili na nivou naših pirotskih osnovnih i srednjih škola. Trenutno tehnoloških viškova nema. Dodaje da mnoge škole imaju problema sa nedostatkom kadra za predmete matematika, informatika, fizika. To je problem u skoro svim našim osnovnim i srednjim školama. Ti časovi jesu pokriveni, ali u nekim slučajima to su nestručne zamene u smislu da su to profesori elektronike ili elektrotehnike za matematiku ili profesori mašinstva za matematiku, ali i to ministarstvo dozvoljava u slučaju da nema, kao što je situacija trenutno, da nema na birovu tog kadra. Smernice iz nadležnog ministarstva za početak rada dobile su sve srednje škole u Pirotu. Ivana Kostadinović je potvrdila da će od 1. septembra biti pojačana i dežurstva u svim školama. Od ostalih servisnih informacija izdvajamo. Na poziv organizacionog odbora 12. Međunarodnog festivala sportskog filma na Zlatiboru, grad Pirot je bio gost manifestacije i partner festivala na kom je prikazan i dokumentarni film pod nazivom Pirot moj grad o znamenitom Pirotčancu Svetislavu Kariju Pešiću. Ovo je inače grad o Pirotu, film o Pirotu. O Pirot su na festivalu inače predstavljali predstavnici gradske uprave, predsjednica Skupštine grada Milana Dimitrijević i gradski većnik Bojan Ranđelović. Ovaj film bio je povod da nas pozovu na festival i prepoznaju kao sredinu u kojoj je mnogo uloženo u sportsku infrastrukturu, ali da se upoznaju sa turističkim potencijalima Pirota, njegovim kulturno-istorijskim nasljeđem, istekla je Milana Dimitrijević. Upoređujući opštinu Čajetina i grad Pirot, konstatovano je da imaju sličnosti, da imaju dva bisera, to su Zlatibor i Stara planina, ali i brendove po kojima su prepoznatljivi, rekao je Bojan Ranđelović, gradski većnik, i dodao da te veze mogu da budu osnova za dobru saradnju dve lokalne samouprave, navodi se u saopštenju gradske uprave. Imali smo bogato pirotsko kulturno leto, mnogo dešavanja, pratili smo iz dana u dan sve što je aktuelno, ali septembar će biti u znaku interesantnih programa, a sve u znaku obeležavanja 100 godina postojanja pirotskog keja. Narodno pozorište je pripremilo zanimljiv program, ponovo će se igrati Hasanaginica na tvrđavi i ovo je svojevrstan užitak za sve nas. Inače, ova predstava se već neko vreme igra upravo na tvrđavi u posebnim prilikama. Na početku pirotskog leta je bilo tako, mnogi su propustili ovu predstavu, ali sada imaju prilike da je pogledaju, i to 5., 6. i 16. septembra. U Momčilovom gradu će biti i modna revija
naše koleginice iz RTS-a Silvane Tošić, zakazana je za 9. septembar, 20 sati, a sat vremena po ovoj reviji bit će igrana predstava Darovni ćilim cvete Agnjine. Ona je posebno pripremana za jednu lepu izložbu pirotskog ćilima koja je organizovana tokom leta u Beogradu. Inače, dečija predstava Za glumi se postani, ali dete ostani ponovo će se igrati 12. i 15. septembra, mala scena 19.30. Na ove događaje ne možete bez ulaznice, besplatni su programi i mogu se karte preuzeti u prostorijama pozorišta od 4. septembra. Ukoliko ste ljubitelji likovne umetnosti, već u petak nova postavka u galeriji Čedomir Krstić. Biće predstavljen rad grafičara Harisa Ličine. Inače, otvaranje je zakazano za 19.30. Postavka će biti dostupna od trenutka otvaranja javnosti u narednih 15 dana. Mnogi sportski klubovi u Pirotu počeli su svoje prvenstvene obaveze, mnogi su još uvijek u toj fazi pripreme. Košarkaši će prvu trening utakmicu u sklopu priprema za novu sezonu odigrati u petak 1. septembra, gostuju u Kruševcu gde će se sastati sa ekipom Napretka. Meč počinje od 19.30. A sad vas ponovo slikom vodimo u Babušnicu. Tokom leta brojni programi. Lufes je između ostalog obeležio ove mesece u Babušnici, ali i mnogi sportski programi, organizovanje teniski turnir, bilo je to još nekih interesantnih sadržaja. Između ostalog organizovana je i škola ili školica fudbala za najmlađe u Babušnici. Ovo je već tradicionalni program koji se organizuje pune dve decenije. Poslednji avgustovski dani u Babušnici bili su u znaku tradicionalne škole fudbala za najmlađe. Ovaj sportski program, koji je i svojevrsna priprema dece za obaveze koje im predstoje s početkom školske godine, organizuje se punih 20 godina. I ove godine interesovanje dečaka i devojčica nije nedostajalo. Školu fudbala, koja je trajala 5 dana, pohađalo je 100 devojčica i dečaka, sa kojima je radilo 12 instruktora i asistenata instruktora. Karakteristično za naše školice fudbala je to što kroz njih deca prolaze osnove fudbala, ali ih učimo i poštovanju ljudskih prava, fair playu, respektu i tako dalje. Prolazimo i osnove nogotenisa, nogokošarke, radimo različite štafetne igrice. Podstičemo timski duh, saradnju, komunikaciju vežbamo. Školu fudbala organizovala je Kancelarija za mlade u saradnji sa fudbalskim klubom Lužnica. Za decu su tokom trajanja škole bili obezbeđeni svi uslovi za nesmetano vežbanje i druženje, užina i osnovna oprema. Poslednji dan bio je u znaku Bonbon kupa i nagrada i zahvalnica najboljim polaznicima ovog programa. Treneri fudbalskog kluba Lužnica uživali su u radu sa decom. I ovo je bilo uspešno kao i ranijih godina. I ove godine interesovanje dece je bilo isto izuzetno kao i ranijih godina. Ništa se tu nije promenilo. Imali smo ukupno 99 učesnika, to je tačan broj, od toga 33 devojčice i 66 dečaka, što je trećina učesnika ove naše škole devojčice, i ja sam prezadovoljen da smo uspeli da ih animiramo i one se sve više i više interesuju da se bave sportom. Jedini sport koji im je dostupan ovdje je fudbal, tako da mi pokušavamo da im stvorimo uslove da redovno treniraju i nadam se da će tako biti i u buduće. U završnici ovog sportskog druženja organizatori su peharima nagradili po 3 devojčice i dečaka za rezultate ostvarene na Bonbon kupu, a diplomama sve učesnike škole. Ova škola je samo jedan od mnogobrojnih sportskih programa organizovanih tokom leta u Babušnici. O ovoj temi i o ostalim aktuelnostima iz opštine Babušnica gledajte u novom izdanju Lužničke hronike, koja je na našem programu sutra od 21 sata. Ovom pričom završavamo današnje izdanje hronike. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Do tada ostanite uz nas. Prijatno.